ne mogu da prihvatim. Koliko god da je ona nestabilna, mnogi su takvi, tako da... Za koju on pričinu boli i da ga čeka prošle sezone. Letos, ja sad ne znam šta se desilo letos, ja sam o tome trebao da pričam s tom. Ali to je, mi smo si čuli letos kada smo izašli da ovdje to. Ja ne mogu da verujem, pa ne mogu da želim sve najbolje. Šta se tu desilo? Šta onda je tu devojku varao sa mnom, ne razumem. Ne, on vidi čim je došao u Beograd, javio se prvo Miljana, to znamo. To je priča bila da bi Miljana tu. Ma nije, ej, Boro, znaš da nije, nije bila priča, znaš da nije bila priča. Nije Miljana, Boro, da te bi se... Znaš ti hoćeš da kaže da to ne je iskreno, sve ide to budalaština. Ne, ne mislim da je ne iskreno, samo ne mogu da verujem da posle onih budalaština svih koji su se dešavale prošle sezone i svih pretvore zvore. Ne, ne, okej, da se tako predele sad na dete. Ja bi ti htio da rodim tvoje dete. Ja bi najviše volio da je između vas sve top. Sve top. To i svi vi. Ali, naravno. Sve je to. Miksi, ti znaš da to treba. Evo, možda moja mama podrži tebe. Možda moja mama neka glasa. Ja ne znam da li ti da podrži mene. Ali i ti ja znamo da neće Zolu. Šta? Ali neće ona da bude sa Zolom nego ja. Kako ne, gospođo, javite se. Iz tvojih usta, Bože uši. Nisam vidio majke mi. Milice, nisam vidio ruku majke. Ja ne znam ni za kakvu devojku. Ja znam za njegov Instagram da je sve vreme bio kod mene, da su pozivi bili preusmereni. Ja sam dobro i put od tebe čuo. Ja što vas sad postoji komentator? I sa Terzu kada je stizala prepiska, on mi je rekao možeš apsolutno sve da čitaš, nemoj nikome da odgovaraš. A juče rekao je ovdje više puta. Da je podržava i da jedva čeka i da će uvek biti uz nju i protiv Marije i protiv svega. Ni tada nije htio da ona ide na karijeru. Upravo! Pa nije to ja čuo, slušali smo razgovore. Ne, da li je to inat, Mari? Mari! Nije spodina Mariju, ja ti kažem, rekao je šta god da se desi, ja ću da budem uz tebe. Jel tako rekao? Ne, šta god da se desi. Ne, šta god da se desi, šta god da se desi, šta god da se desi, šta god da se svoju decu. Ali smo pored tebe. Ne, rekao je, znaš šta smo pričali. Zola je uvijek pričao kako želi ima mnogo dece, kako čuje da bude tu. Ali pričamo o odnosu sada i u cijelom tom sklopu, vas sa vašim detetom. Kako je on komunikativniji kad ima seksa, ste primetili? Ma, ti se tamo, čoveče. Tako mu i mišljenje proradi. Hvala ti. Hvala ti, ajde čujemo još nekoga. A ja mislim da to ovog puta treba da bude neko ko... Nema veze s ovim. A to je Baki. Baki, hajde čujemo tebe, dobroveče. Šta ti kažeš, da li si upoznat uopšte sa vezom Miljane i Zole? Kroz medije. Ne, što tiče Zole, Bebice i sve ovo što je bilo, nešto sam pratio po portalima i tako to što se tiče Ivana, bio sam s njim u prošlom realiti, znam tu već priču. Što se tiče Miljane i sina Željka. Međutim, znaš što ja mislim? Ja mislim da je najveći problem što kada, mislim, što se tiče Marije, ona je u tom najvećem problemu. Koga ona želi, sad znam? Pa nema više, nije to želja da će da bude još jedno dete da ona želi, Ivanovo ili Zolino. Već, hoće da čuva to dete. Najveći je problem što je ceo najveći teret Mari zbog toga. Ako bi, recimo, Miljana završila se realitim, da više ne postoje realitim, nego da preuzme odgovornost deteta, ne bi bio problem da će to biti Zola ili Ivan, već da ona preuzme tu odgovornost, ona žele da se bavi s tim da ona čuva decu, jer ipak to je velika odgovornost i ogromna obaveza, pogotovo deca mala, a drugo reality, jedan muž, drugi muž iz realitija, a ona tamo, nisu isti od oca i majke i tako. To je najveći problem, da Marija jednostavno želi da se oslobodi svega toga, ne da vodi život i čuva decu, već da preuzme, ako Miljana, ja nemam ništa protiv nje, znam, ostvarena je kao majka i želi, i njene želje koje je sada... Pa nije kao stajka. Pa ne, nego jednostavno želi, ako ti to želiš, onda preuzmi tu odgovornost, ne moraš više da ulaziš u realiti, nego bavi se s decom i živi taj život, pravi, realni svet. Napolje koji te čeka... Ma ja Baki mogu šta hoću odmah da ti kažem. Ne, nema veze, ali ja kažem... Ja mogu i sa Željkom i sa Bebom da uđem u reality. Ja kažem da majka to želi. Da vidim Željka non stop. Meni je apsolutno sve što poželim ova kuća može da ostaje. Tiše! Ne zavisim ja ni od koga. I moja reality karijera... Ona pre zarađuje više nego svi vi. Mogu da imam svoj reality, pa mogu šta hoću. Kažem zbog Marije, možda Marija to tako gleda, možda tako gleda Marija. Istog, apsolutno sve. Ja volim ovu kuću i uvek dolazim jer sam uvek maksimalno ispoštovana. Kao što će oni biti ispoštovani sa moje strane. Miljana, nemaš potrebe se ljutiš na mene. Ja mogu i da budem dobra majka, da budem zabavljač jer ja bi dižač i apsolutno sve. Šta je Željko?
Željku falilo. On zna ko mu je mama i koga voli najviše na svijetu. I pokazuje prstom. I koga viđa i... Ti želiš, ali pričamo o zajednici, samo o zajednici pričamo. Malo ko sumnje da ti želiš. Može zibre u hajatu, šta me zezate. Mogu oba deteta da mi budu ovdje i da idu i u vrtić i da budem sa njima i nedeljom. I svakog dana mogu šta hoću. Mogu da napravim svoj mini reality gdje će se zoomirati face Željkova i od tog deteta veliki šef... To sad neki planovi, pričamo sad o situaciji koja je trenutna. Da, ali baki, Miljana mora ovo, Miljana mora ovo. Onda znaš šta mora, ne bi pljuvao tamo na redu ovdje, čuti kao mula. Ne. Milane, ma može... Evo kaže da si čutiš ko mula, da si ko hoće da radi. Da si boličan. Sve u pravu bio. Ne, ona kaže to. Sve u pravu bio Vasanović što mu je rekao. Ja sam dao svoje mišljenje. Otišao na red televiziju, pluje jer nema ko da mu uzvrati. Ajde sada neka kaže meni ovdje nešto. Ja sam rekao svoje mišljenje. Ili bilo kome. Šta znači, roditelj treba biti sa svojim djetetom 24 sata. Pratiti razvoj djeteta, a ne biti odvojen neko vreme. Ja sam tu pa i odvojen. Što nisi sa svojim djetetom? Šta ćeš u reality? Moja žena čuva moju djecu tako da ima ko... Moja majka čuva, to je ne majka, nego moja žena. Moja žena čuva moju djecu. Pa ja imam ženu koja mi čuva djecu. Ko ovde sve ima djecu? Hvala puno, opustaj me uživaj. Živi ti u reality. Kalabanskih. Ko se potriša? Ja se ne stresiram uopšte. Ja izbacujem stres iz sebe. 31 godinu više nema 23 ni 25. Situacija se i tu promenila, tako da... Ajde čujemo Aleksandru. Aleksandra, dobroveče. Ajde, molim te da čujemo što više komentara. Ovo nisi svakidašna situacija. Dešava se eto svake sezone da Miljana ima problem, da ne može da odlučuje sama o svom životu. Evo sad je uplašena od mišljenja njene majke, ali kaže, gazit će i preko nje ukoliko bude trebalo. Izvini Milana, i da imam svoj reality sa djecom i sa Zolom i sa majkom, bili bi gledaniji nego svi oni zajedno. Tako da baki, pošto smatra da treba 24 sata da budeš sa svojim detetom, neka on prvi ode kod svoje djece, jare i pare nema, naravno. Za lagodan život, za lep život, za školovanje sutra, ja se žrtvujem mnogo, niko ne dođe i ne pita mene kako si ti Miljana, jel ti fali? A znaš koliko sam ja senzitivna i emotivna i koliko meni fali senzibilna i koliko meni fali odsustvo. Ali ja ne pokazam baš iz ovog razloga pred ovim. Naravno da bi te posle nakiljali. Izvoli Aleksandra, kako je tvoja mišljenje kao nekoga koja je priput ovde, evo upoznala si se sad sa situacijom koja je zadesila Miljanu po nekoliko puta već. Ja sam gledala i ranije. Malo sam se potresla zbog ove priče. Ja Mariju jako volim, Miljaninu mamu. Mislim da je jako jedna dobra majka i odgovorna i sve. Da, dobro, nisam ništa rekla loše. Ja mislim da, pošto je moja majka negdje slična Miljaninoj majici. Vidio sam slike, ne liče fizički. Kad sam ja rodila dete i upustila se u sve to, ja sam non-stop zvala majku i žalila se i kukala. I onda onak ili puta mene svašta mi kaže, ono, na najgrublji mogući način. Ona, eto, šta si onda rađala, šta kad ti nisi... Kadra. Da, da, kad nemaš snagu, nemaš da podigneš dete i to. I mislim da je majkama u suštini to, naravno, svaka majka želi svom detetu najbolje. I kad je puno stresa, majke postanu site. I onda više izgubi povjerenje. Mene majka hiljadu puta kaže... Postaju site. Priča... Ne, site kao situacije. Meni majka i dan danas nekad... Ja se i dan danas bojim moje majke. Iako sam samostalno 16. godine... Dobro, tu postoji priča jako teška i čudna. Da, dobro, da. Između tebe i tvoje majke i to znam sve. Upućen sam u tvoj život kao bolje nego u svoj. Dobro, da. Ali eto, uvek je htjela mi dobro na neki grub način. Ja to nikad nisam shvatala. Sad shvatam sa ovim godinama. Zašto je to tako? Jer ja nisam bila dovoljno stabilna. I mislim da, eto, Marija će sigurno prihvatiti na kraju krajeva. Ako rodi, pa naravno da. Tu šta da se priča, kao što je i Željka. I ona samo možda još ne veruje dovoljno Miljane, kao što većina ljudi koji kaže da nisu 100% sigurni, iako vide po njoj promenu. Ja sam gledala i pratila i ja vidim po njoj da želi i treba da rodi čovjek kojeg voli, naravno ne nekom koga ne voli, pa makar i da ostane sama. Nažalost, danas žena rađa sebi dete. U većini slučajeva, jer očeva nema ni na mapi. Oni su svi tate na 2 minuta.
Do ga prave. Par sličica, krpice i on je veliki tata, tako da je realno, ali dete je stvarno odricanje svega, totalna promjena, odricanje bukvalno, ja kažem... Dete je najveća odgovornost koja može u životu da te snađe. I stvarno je to odgovornost, ne može čovek sad... Nema tu razvod, muž, toga nikoga ne zanima. Ja ne volim da ustajem ujutro, na primjer, vodim dete u vrtić, ne volim. Jedno čekaju da... Ali moram. I kuće da šetaš i to je haos. Pa ne, mislim... Da, moram da skuvam, iako mi se ne kuva, mnogo stvari mora čovek da radi, onda stvarno mora da bude spreman. Dete je stvarno velika odgovornost. A to, naravno, da treba ako voli i podržavam. Jesi pratila ljubav Miljana i Zole? Jesam. Šta kažeš ti za to? Tiše! Ljudi! Kome vičem tiše? Ne vičem sebi, valjda. U početku sam mislila da on, da ona, ono što je pričala da on nju koristi i to. Prvo sam mislila da je to, ali iskreno kasnije, pošto to već dugo traje, sam videla da ipak Zola nju voli. To je moje mišljenje, sad ja ne znam. Mislim da je voli. Videla te voli Zola. I, i da ona njega voli, da je to ljubav prava i tu treba, i treba dete da iz takve veze Jer danas svako svakome rađa i bez emocija, tako da bilo bi šteta da meni nude svaki dan Instagram, neću. Da, mislim. Jedan mi nudi Stevicu, ima 3 godine, kaže, evo ti Stevicu, neću ni Stevicu. Pa nije isto dete iz ljubavi i dete koje nije iz ljubavi. Da, ne. I sutra to na dete i tekako utiče. I ja sam, kad sam rodila dete, u tom momentu volela... Daću u crkvi. Da, pa da. I dete to osjeti i sutra mu se kaže, nisi se, mi smo te ovako pravili, ne znam, nismo se ni voleli u tom periodu i to. Oni su se voleli, sad da li će to proći, neće, mislim, on možda traje ceo život, daj Bože, tako da. I misliš da će Marija uspeti da pokoleba Miljanu i da je... Ja mislim da to na Miljani. Da je odvrati od želje za rađenje. Ja mislim da Miljana i Marija treba da razgovaraju, ono, mislim, sad... da sednu, da pričaju i da Marija treba da osjeti kao majka, ne možemo mi, Marija najbolje poznaje Miljanu, da osjeti u Miljani stvarno da je ovaj put onako stvarno. Rešena. I ja sam sigurna da će Marija nju podržati, Marija je izuzetna žena. Bar, eto koliko sam ja, one, ja sam gledala kada je ona u lošim stanjima bila, Marija je majka, neće svaka majka tako. Ma dignu ruke majke, odu, okrenu se, ne interesujem, eto ti takva si, kakva si, snalazi se sama. A ima manji honor od Miljana. Tako da, normalno i čuva, nije morala im da čuva njeno dete, ni za koje pare, niko ništa ne mora. Tako da ja Mariju podržavam i Miljanu podržavam i mislim da njih dve to treba da reše, ali sigura sam kad Marija vidi u njoj ono, ali dobro je onaj stari ješt koji je rekao malo pre, nije više, godine su čudo. 31 Miljana će sad, kaže... Da, ali to, ta ljubav sa Zolom je stvarno neminovna je, tu nema šta. Ja sam Milana, 25. kao radosovih valac. Da, da. Tako da, eto, kaže, to ko je to istinski rekla, ja njega volim najviše na svetu i to vidi se da to je iskreno i nema tu šta. Hvala ti. Dugalićka. Mogu da kažem još nešto? Evo. Jako mi iritira sad kad pričaju, znaš, komentarišu kao Zoli treba ulazak u reality. Ako je nekada ušao na ime Miljane ili Bebice ili bilo ko od njih, oni su sad kao pojedinci dovoljno jaki da budu interesantni kao učesnici. Zoli smo videli kako komentarišu šta radi. Zoli je bio ovdje i bez Miljane. Naravno, znači, Zoli sada ne treba... Interes možeš misli da Miljana ostaje trudna da bi on ušao. Možda uđe i ovako i onako. Tako da, to me baš nervira, to sam morala kažem. Milice Dugalić, dobroveče. Ajde čujemo tebe kao majku, baku, Radulovu suprugu. 50 godina ste u braku već, koliko? Pa nije baš 50. Ali tu je. Tu je nekako. Da, šalim se. Ajde da čujemo, poznaješ i Mariju, poznaješ i Miljanu i Zolu i celu priču. Šta ti kažeš, evo je trudna opet? Ženo, je li moguće ovo? Pa moguće, ona je od Bogom dan. Neko želi, a ne da mu Bog, od njoj Bog svake godine daje po 2-3. Kad god hoće, kad god poželi, ona ostane u drugom stanju. Pa kao ježevi su. Pa sad, da li su kao ježevi, neću da upoređujem. U stvari, ne znam kako se ježevi razmržavaju, ali... Neću da upoređujem sa tim uopšte, ali stala sam nešto da iznesem. Može li? Prvi put sam možda, u stvari sigurno sam prvi put... blagosiljala njenu trudnoću i poljubila je u čelo sinoć kada mi je rekla da je u drugom sinu. To je jedno, zbog toga što sam majka i baka. Smatram da imam pravo na to. Tiše, ljudi! Ono što znam... Anđela Đuričić treba da se napravi film o tebi za 15 godina, rekao in memoriam. Da, pa dobro. Kako živi, daj Bože i to. Daj Bože da doživi 15 godina. Njen odnos sa Zolom je u određenim situacijama bio toliko zapleten i napet i stravičan i katastrofalan da se ja kao majka, Bože, ne daj Bože mom detetu to tako nešto. Isto je tako Marija meni rekla, da li bi ti poželila svojoj ćerki tako nešto,
takvu vezu i takvog čoveka koji je, po njenim rečima, tipovano ušao u zadrugu da bi osvojio Miljanu. Jer je Miljana tada bila emotivno nestabilna. Skrkana. I, da, i prazna. Prazna, prosto. Ponapuni on to. Da, da. Svojim trudom i svojom energijom napuni. Da. Lazar napuni sve. Da. Da. I dušu i srce, što bi se reklo. Ali je njihova veza uvek turbulentna zbog toga što je tiše, to, malo ljudi. Što je to sukob. Marija Šerifović, tiše. Koji se tada nije podržavao ni od strane gospođe Bose, ni od strane Marije. Isti. Teta Bosa nas je uvek podržala. Kasnije, ja se izvinjavam, nije odmah u startu. Kasnije gospođe Bose rekla da možeš da dođeš kod nje kad god želiš i da uvek poželjna u njenoj kući. To je tek kasnije bilo, a ne odmah. Znači, tiše ljudi, ako priča Milica nije... Od tvoje prve šta vam je? Od tvoje prve trudnoće se znao. Branko, si si jedna povuda. Ovdje, spavale smo jedna do druge i jedna druga pomagala i pričale o svemu. Tako je. Ono što je Marija zamerila, to je znači tipovanje. Dobro, to si već jednom rekla. I dan danas, da, i ponovit ću uvek. Da se utvrdi zbog zbog toga što je to konstanta. Tiše. Zbog toga što je to konstanta. Drugo, Marija misli da je nju Zola naveo na neke poroke. Na blud. Na poroke, ne na samo, ne blud, ne bih rekao. Blud je okej. Okay. Ne, zato što je on slobodan i ona je slobodna i... Dozvoljeno je sve. Dozvoljeno je sve, u ljubavi svi su grešni. Preživeće će samo srećni. PK Milice. Da, a samo nešto još. Tiše! Kažu, on se to zalepio. Da, nema veze, nije važno. Nije važno. Ja sram te bio. Htela sam da kažem. Poročan. On, Marija, tvrdi da je on poročan, da nije sposoban ni kadar da bude otac. Da je iz materijalnih sredstava i želje za sobstvenom reklamom i sobstvenom prođom ušao u vezu sa njom. I ona to čvrsto veruje i ona ne beži od tog stava ni milimetar, niti je bilo koji dobar Zolin postupak, a bilo je i tih postupaka. Bilo je. Nije jednostavno promenio mišljenje o njoj. O kompletnoj toj vezi. A ono što nju najviše boli, to je, a to mi je rekla, idemo na reklame. Kaže, a šta ako mi odvede mog dragog Željka negde tamo u Bosnu? Neću nikada da dozvolim. I ide dete u školu na Jekavici. Da. Ne da ide u školu na Jekavici, nego on polazi u određeno vreme, tada je još uvek bio mali. Polazi u školu, a ja ne bih volela da oni da ide u školu. Da, čije je tamo onaj... Tamo u Šterici kažeš dobrojtro. Dobrojtro, da. Šta ima ba u Šterici? Šta znaš, šta zboj? Ima sira? I sama znaš da je bilo puta to i tebi rekla. Znaš, ne verujući Lazaru, Knezu Lazaru. A kako onda veruje Ivanu Marinkoviću nakon tolikih godina, pa još sugeriše da bi bilo dobro da imaju još jedno dete? Evo Željko koliko ima godina. Idemo na reklame i dugo ne